Smederevska Palanka je raj za ljubitelje špricera. Samo ponesete belo vino pošto vas izvor kisele vode čeka. Domaćin u ovoj epizodi je Maja Jokić, bivša zvezda TV Jasenica, koja se vodi pesmom Moje selo lepše od Pariza. Smederevska Palanka je na 80 km od Beograda, nalazi se u Šumadiji u Podunavskom okrugu i obuhvata 17 okolnih sela. Najpoznatija je po izvorima vode od kojih se za neke smatra da imaju lekovita svojstva. Kroz Palanačku opštinu prolazi najstarija železnička saobraćajnica u Srbiji, dok u Narodnom muzeju možete da pronađete veoma zanimljive postavke. Došlo je vreme da prepustim mikrofon Mariji. Najlepše je što Palanka ima jezero Kudreč, definitivno. Ja tamo najviše volim da odem, tamo provodim vreme sa društvom. Mislim da svi Palančani najviše vole Kudreč, a posle toga na drugom mestu je i park na Kiseljaku. Da ne bi bilo zabune, upoznavanje Smederevske Palanke počinjemo od drugog mesta. Kiseljak je izvor mineralne vode i ako ja dobro pamtim, 1834. je potvrđena ta neka lekovitost vode u Beču. Ovaj izvor nosi ime Marko T. Leko, a vodu sa ovog izvora možete da nađete u prodavnicama i to je voda sa imenom Karađorđa. Mislim, ja potpisujem da je to najbolja voda, naravno. Ne znam, ovaj park je zaštitni znak Palanke, ima oko nekih 5 hektara, ja mislim. Tu je i spomenik koji se zove Cvetanje. I eto, ovo je omiljeno mesto mnogih Palančana. Najživlje je ovde 1. maja. A ima neku svoju živinu. Inače, sve manje ljudi, nažalost, dolaze ovde. Sad dalje razlog to što je malo dalje od grada, pa treba malo više pešačiti da bismo došli do ovde. Ili je razlog što baš i nije najbolje uređeno, ali dobro, mislim da se Kiseljak i dalje drži, da ima taj neki stari šmek i da je zadržao neku priču u smislu da je ovde romantično i da mladi ljudi ovde pronalaze beg od neke gradske gužve. Pre nego što krenemo dalje sa otkrivanjem Smederevske Palanke, da vas pozovem da se pretplatite na ovaj kanal, kliknete na crveno dugme, pored njega imate i zvonce, tako da ćete biti obaveštavani o svakom novom videu. Za razliku od RTS-a, pretplata vas ne košta ništa. Takođe možete da ostavite sviđ, komentar, da podelite sa vašim prijateljima, unapred zahvala na tome. Najpoznatiji ljudi iz Palanke i okoline su Vujica Vulićević, Živko Pavlović, Pera Todorović, Perica Ognjenović. Dok će vas Marija podobnije upoznati sa onim koji je ostavio dubok trag u našoj istoriji. Verovatno je po tebi Zoki Šumadinac najbolji predstavnik ovog kraja, ali pretpostavljam da ima neko mnogo značajniji. Pa, mrtva trka, ali ima da. Ja mislim da je iz ovog našeg kraja najznačajnije da pomenemo Stanoja Glavaša. Mislim da svi znaju i da su u nekom trenutku i u školi i učeći čuli za tu ličnost. On je živeo u Glibovcu, njegovi su bežali pred Turcima, pa su se tu nastanili u nekom trenutku, ali je onda do kraja života ostao u tim mojim krajevima. I eto, njemu su Turci ubili oca dok je on bio mlad, pa je on morao kao mlad momak da preuzme odgovornost da se brine o svojoj porodici. Imao je još jednog brata i sestru. I onda je majka, plašeći se da će i on kao najstariji da prođe kao otac, odlučila da ga pošalje u grad da uči neki zanat kako bi imao neku sigurnost. Tako da Stanoje Glavaš odlazi u Smederevsku Palanku i tamo u gradu počinje da se bavi zanatima. Mislim da je prvo izučio zanat abadžije. Ono što je najzanimljivije vezano za njega jeste to da je on bio prvenstveno predložen za vođu Prvog srpskog ustanka i zapravo u tome jeste njegova veličina, što je on bio svestan cele situacije i odlučio da odbije taj predlog i predložio Karađorđa kao vođu Prvog srpskog ustanka, jer je smatrao da je on previše preke prirode, da je brzoplet, da je tako, nije dovoljno strateški, da kažem, dobar izbor za vođu i predložio onda Karađorđa.
Najveći potencijal Palanke je sigurno Kiseljak kao izvor, osim toga i jezero Kudreč. To je ono u smislu šta je potencijal da se privuku ljudi ovde, da neko dođe, provede neko vreme ovde i ostavi novac tu. A što se tiče neke perspektive i neke budućnosti koja se nudi mladim ljudima, nažalost moram da kažem da danas to nije na nekom dovoljno dobrom nivou. Veliki broj ljudi odlazi ili naravno u Beograd, to se podrazumeva, ili negde van Srbije. To je svakako sfera gdje bi trebalo više da se radi. Ja verujem da bi svako rado ostao u svom gradu. Niko baš ne bi išao negde sa strane jer mu je tako došlo. Tako da potencijal Palanke u budućnosti treba da bude to nešto, neka velika firma. Ali sećam se recimo da mi je majka pričala da u tom nekom terminu kad se završi smena u Goši, recimo u Palanci ne može da se prođe ulicom, koliko ljudi izlazi iz Goše, koliko ljudi tamo radi, bukvalno stane saobraćaj, kolika je to gužva. To treba Palanci, tako nešto da bi grad ponovo bio živ. Iako je najviše kvotirano za ono šta treba da se vidi u Palanci, o jezeru Kudreč pričamo pred sam kraj epizode. Ovo je Marijina omiljena tema, razgovor se odužio pa sam jedan deo morao da ubrzam kako biste imali strpljenja da čujete ono najvažnije. Ta priča o Kudreču je zanimljiva, inače bitno je da se kaže da postoje 2 jezera, znači nije samo jedno jezero, jezera jesu veštačka i povezana su branom koja se tamo iza nas nalazi. Ovo jezero ovde iz grada, kad dođete prvo, to je, da kažem, to neko glavno jezero, tamo je malo nepristupačnije, međutim mnogo je lepo za ljubitelje prirode i oni koji vole te tako... I zato ti ne navraćiš ovde često? Ne, ovde volim da dođem, rekla sam već da mi je to omiljeno mesto u Palanci i definitivno stojim iza toga da jeste najlepše mesto u Palanci. A da, priča o Kudreču i o tome kako je dobio ime. Ajde, samo ti nastavi. Inače, ja sam to pročitala u nekoj knjizi nedavno, nisam ni ja znala. Ovde na ovom mestu gde je sad jezero se naime nalazila u vreme Turaka jedna crkva, gde je narod kradom dolazio, jer znamo svi da su Turci tada rušili sve srpske crkve na koje su nailazili. Međutim, ona je bila na takvom mestu da im nije bila uočljiva baš tako lako. Narod je tu dolazio kradom, molio se Bogu, a onda se sveštenik u nekom trenutku uz rakiju malo više zapio i rešio da ponovo pusti u funkciju crkveno zvono. Crkvenjaci su to naravno odmah ispunili po njegovom naređenju i počela su da lupaju zvona, to su naravno odmah čuli Turci i odmah su reagovali na to. Sledećeg dana su se prerušili u naša neka odela da ne budu uočljivi i došli da lociraju crkvu gde se ona tačno nalazi. Jedan seljak koji je bio to negde u blizini radio nešto na polju, valjda ne znam baš tačno, je na njihova pitanja dao sve tačne odgovore, rekao im je gde je crkva, oni su došli, izvideli situaciju i onda ponovo se kasnije vratili i naravno zapalili tu crkvu i ostala je legenda da taj čovjek nikad sebi nije oprostio to što je rekao i stalno je išao ulicom i ponavljao kud reče i eto otuda naziv Kudreč. Negde sam pročitala da jezero još ima i taj naziv Oči grada. Eto, to je baš lepo, onako eto nešto malo umetničko od mene. Rasturila si. Moj deo priče o Smederevskoj Palanci vezan je za selo Vodice, odakle je moj pokojni deda. Ovo je bila sjajna prilika da neke slike koje sam pronašao žive. A ovo da kažem da ja nisam Palančanka, ja sam iz Ratara, to je selo 16 km udaljeno od Palanke, tako da neću se kitim tuđim perijem. Ali Palanka jeste moj grad, zato što sam ja tamo išla u srednju školu i neke 4 godine radila kao novinar, tako da je znam u dušu. Zašto ljudi treba da se pretplate na moj kanal? Zato što, hvala Bogu, pa kod mene ne postoji cenzura, inače bi ti ovo pitanje bilo zabranjeno. Pa zato što na tom kanalu mogu da vide neke stvari koje baš nisu uobičajene da se vide na YouTube. Zato što su tvoje emisije iz malo drugačijeg ugla. Što lažeš? Ja nikad ne lažem pred kamerama.
Ne mogu u potpunosti da budem objektivan kada je Smederevska Palanka u pitanju, što zbog sela Vodice, što zbog toga što se vodim time da je važno ko je saputnik, a ne koja je destinacija u pitanju. Svakako neće vam škoditi da posetite ovaj deo Srbije, a potencijal koji ja vidim jeste muzej Stanoje u Glavašu koji bi dodatno privukao turiste. Znam da postoje dani posvećeni njemu, ali mislim da je i muzej dobra ideja. Tada! Sprem. Ma jesam, ne znam šta radim s rukama, to je